pa idemo redovno. Da je kompletno fresko bilo isto da je urađeno. Ima samo dve freske unutra Svetog Atanasija i Svetog Spiridona pored ikonostasa koje su ostale. A sigurno je on odradio i ceo i ovaj fresko unutra. A kad ste ovo obnavljali sve? Ovo je 1880. E sad, ovo je obnavljeno prošle godine. Prošle godine. Veoma interesantna obnova. Sad vi ne možete da vidite. Ovo je sad gornji sloj. A dole na metari 70 do zida, pa je sa Hiltijem vezan sve dole. Bravo, betonske grede su dole, da. 30 puta 30. Kompletne betonske grede. I gore ima. A to je kompletno. Ne vidi se, ali to je jedna, aha, druga, treća, četvrta, pet betonskih grede koje su vezali firma Arhibel. Ovaj, aha, aha. Gospodin Bošković je to odradio uz minimalnu nadoknadu. Svaka čast. On se, koliko sam ja čuo, odrekao čak i... Almover.